Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara? Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Je li to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O, da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je stiva. O, da. Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. Tako se smešno trese. Zašto ne mogu da je zagrizem? Znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. Prelepo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. Baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. Neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi? Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. Došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka, a zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte, riba je pretvorila mleko u čokoladno i sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalup u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štab za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! Uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast! Hvala ti, Quentine! Dakle, vreme je da probam. To je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno? Iskreno, nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. To je ukusno.
Opa, to je pomfrit sa sosovima. Super! Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin! O, Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? O, strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam? O, znam! Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. A mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. Jao, i ja hoću da probam. Quentine, prestani da buljiš u mene i jedi svoju hranu. O, vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu. Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? O, znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. O, ovaj žele sa ukusom jabuke, ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Jo, šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Jo, prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. O, znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. O, da, ovo će biti baš dobro. Oho, nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? O, vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. O, baš ti hvala. Probat ću. Oho, to je zaista ukusno. Ja nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sophie, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. O, uspela sam da uhvatim nešto, a? O ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. Oho, to je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sophie tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. O, Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. O, da, prelepo. Blago meni. O, Sophie, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu. Jo, ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. O, Sophie, šta radiš? Ha, još malo i poljubili bi se. Preslatko. Dakle, jedu mi se vafle, baš kao na slici. Važi, napravit ću ih. Mutilica, lopatica, idemo. Ukusno. Jao, izvinjavam se.
Strašno. Dobro, vreme je za kuvanje. Sipam brašno. Onda 2 jaja. Pa i šećer naravno. Malo mleka i maslaca. A sada to sve mešam. A gledajući mene. Kako da ne? Sad ću sipati testo u činije. Ovako. Zatim dodati malo crvene jestive boje. I promešati. Hoćete da se takmičimo u brzini? Hajde. To je to. Završio sam. Sada samo sipam testo u peglu. Ovako. Moje vafle su skoro spremne. Jao, obožavam Nutellu. Šta? Šef je već spremio vaflu? Moram nešto da smislim. Tačno, Nutella. Sipat ću brašno direktno u nju. I mleko isto. A sada to sve mešam. To je to, sipam testo u peglu za vafle i čekam. Sigurna sam da će joj se svidjeti čokoladne vafle. Šta mislite? Moram ukrasiti svoje vafle. Umočit ću ih u čokoladu. A zatim u šarene konfete. Lepota. A zar je to vafla? Pogledaj kako izgledaju prave vafle. Služe se sa javorovim sirupom i šećerom u prahu. Pa i malo jagode za ukras. Eto, i moja vafla je spremna. O, svi su ukrasili svoje jela, znači moram i ja. Ukrasit ću svoje jelo bombonama. O da, izgleda super. Šteta što meni ništa nije ostalo. Gotovo, završili smo. Wow, ne znam odakle da počnem. Probat ću ovo jelo. Kakav miris. Ukusno je. Ben, to je super. Sad, Emina vafla. O da, bombone i čokolada. Neobična kombinacija, sviđa mi se. I naravno, bakine vafle. Jedva čekam da probam. Jao, to je divno. Ne mogu da izaberem. Sve mi se sviđa. Želim sve da pojedem. I bakine vafle, i šarene, i čokoladne. Oduševljena sam. Jel? Betty, jesi li dobro? A, ko je pobedio? Pitam se šta će biti ovaj put. Sad čekajte. Eto, hoću pileći batak. Lako. Čekajte, a gdje da ga uzmem? A, sklonite to. Šta ti je? To je samo piletina. I sad ću je spremiti. Natrljat ću pile uljem. I onda dodati začine. Odlično. Sad ću iseći jabuke. Uf, kako su mirisne. Jednu ću staviti unutra. A druge neka budu okolo. To je to. A vreme je da ideš u rernu. Što? Baka je skoro završila? Čekajte, imam ideju. Uzet ću ljuti čips i dodat ću ljuti sos. Sad to sve treba promešati. Odlično! To je moje paniranje. Pileći batak, ideš tamo. To je to. Sad ideš na pleh. Ma vi nemate pojma. Gledajte kako treba. Posipamo meso različitim začinama. I dobro trljamo njima batak.
A sad ću ispržiti to u svom profesionalnom tiganju. Važno je paziti da ne izgori. Odlično mi ide. Oho, baka je skoro završila. Piletina je spremna, a malo naranđe i ukras na noge. Divno. Kate, a gledaj svoje posla. Pa dobro, moje jelo će svakako biti bolje. Ekstra. Nešto peče. Jao, to je bilo jako ljuto, ali ispekla sam batake. Ostaje samo da ih spakujem u kanticu. Savršeno pečeno. Ja ću služiti meso na fontani. Samo treba dodati sira i to je to. O da, sirna fontana. Betty, bit ćeš oduševljena. Prijatno. Wow, sve je tako različito. Je li to sirna fontana? Dobro, nju ću prvo da probam. Umačem u sos. Izgleda cool. Wow, ukus je neverovatan. Pile ili batake? Prvo batake. Probat ću. Nije loše. Čekajte. O ne, kakvo ljuto paniranje. Sva gorim. Moram hitno pojesti nešto. Dobro je. A bakino pile je baš dobro. Probat ću batak. O, kakav miris. Bako, to je neverovatno. To je definitivno pobjeda. Baš me briga za manire. To je previše ukusno. Da, baka je najbolja. Hvala, unuko. Ovaj put mi se jede pomfrit. To nije ništa za mene. Baka će se snaći. Joj, moji prsti. Čak i ja to umem. Treba iseći krompir. Hej, nož je se zaglavio. Hajde, izlazi. Jao. Ups, to nisam ja, to je baka. Što? Jao, zlato moje, ne smetaj mi. A baka će napraviti najbolji krompirići. Stavit ću ih u lonac. Politi uljem. I dodati začine. I naravno grančicu ruzmarina. Ja ću odneti. Ne, ja ću. Smirite se. Obe ćete mi pomoći. Sad ću vam pokazati šta može moj profesionalni kuvarski uređaj. Par pokreta i krompir se pretvorio u spiralu. Jeste vidjeli? Sad ga treba samo ispržiti. To je to. Sve sam isekla. Sad treba staviti sve u toster. Uključujem i to je to. A bitno je uhvatiti sve. Ups, malo sam promašila. Nema veze, sad ću sve skupiti. Tako je. Baš kao u Meku. Jo, a ovaj krompirić je za mene. Moje jelo je spremno. Miriše predobro. Ostalo je preliti sirnim sosom i to je to. Kako banalno. Tako se treba servirati pomfrit. A sos barbeku je mnogo bolji za krompir. Kako si pametan. Najbolji sos je kečap. Hajde, Betty, reci im. Oho, koliko krompira. Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda baš kao na mojoj slici. Poliću kečapom. Miris je kao u McDonald'su. O, i ukus također. Super. A sada bakin krompir. O, koliko sosa. Nije loše, ali to nije baš ono što sam htjela. Wow, šta je to? Izgleda dobro.
Ali prvo treba umočiti u sos. Wow, to je ludo ukusno. Ben, ti si kulinarski genije. O, da. Ja sam najbolji. Hteo sam da kažem hvala. Je li to kola? Ali zašto je tako mala? Ja sam imao više sreće. Oho. Da, ja sam dobila ogromnu flašu i sve to je moje. Ne mogu da verujem svoj sreći. Hej, Miley, vidi ovu kolu. Da, mrvica. Ali trebalo bi da bude ukusna. Hej, a zašto ne mogu da iscedim? O, da. To je prelepo. Pa eto, sve sam pojela. Nastavite. Dakle, sad ja. Hej, šta je to? Zašto se ne istiska? Hajde. Nešto nije u redu tu. Okej, smislio sam nešto. Da. Tako je bolje. Još malo. Uspeo sam. O da, sada mogu da uživam. To je prelepo. Jao, ne mogu da se zaustavim. Gotovo, Miley, sad ti. Znam, da vidimo. O, kako velika flaša. To će biti jako dobro. Oho. Nisam znao da je Miley tako jaka. Hajde, hajde. Da, uspela sam. To je bilo moćno. Jeste vidjeli? Uspela sam. Konačno mogu da probam moj pobednički žele. Jao, kako kiselo. Nisam očekivala takav ukus. Da si vidjela svoju facu, Miley. Pa šta, nisam ni htjela. Oho. Da, veliko pakovanje čipsa. Jao, ja sam dobio baš malo pakovanje. Jako mi je žao. Pa dobro, barem nešto. To je ipak bolje nego ništa. To je ukusno. O, da, ne mogu da se zaustavim. Jel čujete kako hrska? I ukus je ekstra. Šta? Zar sam već sve pojeo? Jao, odlično, na rukvicu imaš, Quentin. Dobro, sad idemo red. Probat ću. Wow, prelepo. Miley ima tako veliko pakovanje. To nije fair. Jede mi se još. Ne, dobila mnogo, a ja malo. Zašto? Ne, Quentin, ne smeš. Šta? Quentin, stani! Vrati mi moj džip. Kako si smeo? Nisam ti dozvolila. Stani. Samo sam hteo da ti pokažem nešto. Eto. Šta je tamo? Video? Zanimljivo. Dečko kaže da sa druge strane pakovanja ima sos. Moram to proveriti. Da, hajde da vidimo. Krećemo. Evo sosa, jesam rekao. A ti si se ljutila. Wow, Quentin, tako si pametan. Posluži se. Hvala puno. Hej, vidi ovo. Kako visoko pakovanje. Zašto je tako teško dohvatiti čips? Okej, stavit ću ga ovako. Tako će biti lakše. Da, to je prelepo. Obožavam čips. Čekajte. Zašto tako brzo nestaje? Izgleda da sa druge strane nema dna. Quentin, Miley? Da li zaista jedu iz mog pakovanja? Ej, šta vam je? To je moja hrana. Ne, nemoj. Gotovi ste? Sad ću vas prebiti.
Jo, izgleda da ovog puta nisam ništa dobila. A ja sam dobila burger. Ekstra. Tako sam srećna. Oho! Da, blago meni. Nikad u životu nisam vidio tako velike burgere. Miris je divan. Obožavam ga. Hajde, Quentin, možeš ti to? Da, pogledat ću šta je unutra. Kako teška lepinja. Hajde, Quentin, možeš ti to? Još malo. Šta je to? Kakav užas. Quentin? Pomoć. Je li to bio san? Jeste. Dobro je. Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Iako se malo plašim. Povoljno, ništa neobično. Probat ću pljeskavicu. Ukus je super. Ne mogu da verujem da nisam ništa dobila. Provjerit ću to uz pomoć naočara virtualne stvarnosti. Šta je to? Da, mali burger. Videla sam ga. Sad ću ga probati. Da, ukusno, ali baš malo. Miley, hoćeš da probaš? Neka hvala, imam svoj burger. Usput, vreme je da ga probam. Dodat ću malo kečapa, tako će biti ukusnije. I meni se jede. Možda ću... Ne, skloni ruke. Ti si već pojela svoj burger. Sad je moj red. Ali prvo ću dodati malo sirnog sosa. Emily, dosadila si me već, eto ti. Više nikad nećeš uzimati tuđu hranu. Eto. Dakle, konačno smo burger i ja ostali sami. Da, niko nam neće smetati. To je neverovatno. Fuj, Quentin! To je tako gadno. Pokvario si mi apetit. Hvala ti. Padam. Ups, nisam namerno. Žao mi je.